Pa najbolje je, znate, kada ništa ne pomažete preduzećima, kada ništa ne pomažete nikome, onda vam kažu pa što niste pomogli. A kada kažete da pomognete nešto narodu, kažete zadužit ćete se. Pa držat ćemo dug na nivou do 60%. Samo ne znam kako tako nisu povikali i zavrištali na jednu Italiju sa 158,5% duga, u odnosu na BDP, na Grčku sa 220% duga, na Francusku sa 115% duga, Španiju 116% duga, Nemačku 88% duga i Hrvatsku i Sloveniju između 85 i 90% duga, Crnu Goru gotovo 100% duga i tako dalje. To vam pokazuje koliko je Srbija u neuporedivo boljem stanju i pri tome sa najvišom stopom rasta. I ako hoćete da ne dajemo narodu, ja ne razumem. Mi dajemo narodu onoliko koliko možemo, a valjda se borimo za to da bi narod živeo bolje, a ne da nas svaki dan napadate što narodu dajemo nešto, a šta hoćete da ne damo narodu ništa.